Selo Gnjilane je jedno od najvećih na teritoriji grada Pirota. Ima izuzetno aktivan savet mesne zajednice, mlade u selu, školu, fudbalski klub koji je osnovan daleke 1932. godine, tako da lokalna samouprava čini velike napore da meštanima tog sela omogući što bolje uslove za život. U prethodnom periodu rekonstruisana je škola u višim delovima sela, uvedena kanalizacija i rešen problem sa vodosnabdevanjem, asfaltirane su brojne ulice. Trenutno se radi rekonstrukcija doma kulture u tom selu i slačionica fudbalskog kluba Gnjilan. Gradonačelnik Vasić sa saradnicima danas je obišao gradilište. Danas obilazimo nekadašnji dom kulture koji je bio u dosta dobrom stanju nekada, a onda propao kao što vidite i ovdje ima dosta posla. Uređuje se fasada i spoljašnost, ali obišli smo i unutrašnjost doma kulture. Nadam se da će on biti u funkciji već u toku ove godine kao i slačionice fudbalskog kluba, a trudit ćemo se vrlo brzo da uradimo i projekat uređenja prostora na kome se nalazimo, zbog toga što ovo selo zaista zaslužuje veliku podršku lokalne samouprave. I zbog toga što je veliko, i zbog toga što ljudi ovde rade i u Pirotu, i u industriji, i poljoprivreda se dosta obrađuje, i želeli bi da ljudi u Gnjilanu imaju zaista dobre uslove za život, da ovde žive i da se ovo selo uvećava. Posao je poveren preduzeću MK Mont Inženjering iz Babušnice. Reč je o vrednoj investiciji. Vredno sada je nekde oko 3 miliona dinara. Za ovo što možete da vidite, dakle, spoljašno uređenje, očekuje se i promjena krova. Uložit ćemo još 600.000 dinara preko mesne zajednice za unutrašnje uređenje, ali izdvojit ćemo još novca, potrebno je da se uradi toalet i, kao što sam rekao, mislim da zaslužuju i spoljno uređenje ovog prostora, tako da ćemo kroz rebalans izdvojiti još novca za uređenje ovog prostora ovde. Projekat koji se realizuje izuzetno važan za sve meštane Gnjilana. Namjena je, znači, ovog doma kulture da koristi celo selo, znači nije nikakav problem, znači da imaju gde ljudi da se okupe, znači da kažem, ali prvo bitno po meni to je bilo bi najviše zbog fudbalskog kluba Gnjila, znači tu smo mi, videli ste teren, tu to je sve, renovirane su slačionice, tako da to bi bilo prvo bitno namjena. Koliko ste zadovoljni saradnjom sa lokalnom samoupravom i šta je ono što vas dalje čeka, dalji planovi? Pa lokalna samouprava i sami vidite, bez njih ne bi moglo ništa da se uradi ne samo u selu, nego uopšte u gradu. Zadovoljni smo, znači polako idemo korak po korak da se uredi, znači mi smo opet, kažem, već prigradsko naselje, trebalo bi to za nekoliko godina da bude baš kako treba i na nivou. Ovo nije kraj kada su u pitanju infrastrukturni projekti u selu Gnjilan. Tokom ove godine planirana je i rekonstrukcija penzionerskog doma u centru sela, asfaltiranje ulica koje vode ka školi i crkvi, kao i asfaltiranje još nekoliko sokaka u selu.